Tradicionalna pijanka. Sa približavanjem večeri morate da počnete da vodite računa o žurki koju organizujete u kafiću ili restoranu. Tu moram da vam skrenem pažnju na jedan vrlo opasan običaj – cepanje majice radi uzimanja pelcera. Naime, verovatno vam je već poznato verovanje da će uzimanje komadića donjeg veša novopečenog oca povećati šansu da i sami postanete otac. Ranije se cepala košulja, a sada se cepa sve, uključujući i gaće. Prisustvovao sam nemilim scenama u kojima je previše kvalitetan veš činio da slavljenika vuku po podu kafića, a majica neće da se pocepa, i nose ga dvojica, držeći ga za gaće urezane između polutki, dok se on koprca i razmišlja kako će ovaj običaj možda pomoći nekome da postane otac, ali će njemu definitivno smanjiti šanse za drugo dete. Uplašen takvim bolnim iskustvima preduzeo sam mere, jer želim da budem kadar stići, a naročito uteći, da ne bih morao na strašnom mestu postojati. Gaće sam rešio tako što sam obukao one papirne za jednokratnu upotrebu, ali srećom mahom ozbiljne godine zvanica učinile su to nepotrebnom predostrožnošću. Za majicu sam osmislio dva rešenja sa takozvanom pelcer-friendly tehnologijom. Prva je bila majica sa perforacijom i pokazala se kao vrlo praktično rešenje jer su komadići savršeno otkidani u unapred predviđene oblike. Drugo rešenje se pokazalo kao mnogo manje praktično, iako je obećavalo da bi moglo da uđe u masovnu proizvodnju. Majica je isečena na delove koji su zatim ponovo sastavljeni desetinama zihernadli. Trebalo je da svako od zvanica prosto otkači 4 zihernadle i uzme svoj komadić. U praksi je to funkcionisalo do dolaska prvog pripitog drugara, koji je jednostavno povukao iz sve snage i odjednom sam se našao obučen u gomilu otvorenih zihernadli. Neću vam oduzimati vreme opisujući svoje oslobađanje, ali ću vam preporučiti da to ne pokušavate kod kuće. To veče je poslednje u dužem nizu kada ćete moći da se napijete. Zapravo, od vas će se očekivati da se napijete i žena će vam oprostiti što ste pijani zvali u porodilište da joj kažete da je šteta što je zbog porođaja morala da propusti ovakvu žurku. Oprostit će vam i što ste se u 4 ujutru popeli na trafiku i komunalcima pevali "Sretan kao majmun bez lijane, s vrha katedrale bacaću banane". Takođe, sledećih dana ćete morati onima koji su ranije otišli kući da potvrđujete da ste dobro, jer su neki primetili da ste pijani pali pod sto. Objašnjavat ćete im da je to obična insinuacija. Insinuacija je posebna vrsta insinuacije koja ima za cilj da vas predstavi svinjom. I da vi nikad u životu niste pali pijani pod sto, a ako vas je neko dole i video, to je bilo kad ste trezni legli dole i tražili od konobara da vas tamo služi. No, što ste se blesavili, blesavili ste se. Drugog jutra se od vas očekuje da ustanete orni, odnesete ženi sve sa spiska stvari koje vam je poslala juče. Treba će joj druga pidžama, jer je ona koju je ponela previše tanka, a ako je porođaj u zimu, ili previše debela, ako je u letu. Treba će joj hrana, jer je tamo hrane s plačinama. Nemojte joj ipak nositi pljeskavicu u lepinji, jer žene iz nekog razloga ne smatraju da je to gastronomski vrh kojim se iskazuje briga i ljubav za onoga kojem je odneta. Nakon toga ćete morati da pokupujete još gomilu stvari kojima ne znate namenu i nećete je znati ni nakon što više puta budete posmatrali suprugu kako ih koristi, te nema potrebe da vam ih ovde predstavljam. Iznova i iznova ćete morati da idete na autobusku ili železničku stanicu, da prevezete tetke i ujne koje su doputovale na prvu vest o porođaju, da bi bile tu kad beba izađe iz porodilišta. To će vam potrošiti dosta benzina, te ćete morati ponovo da dopunite rezervoar, a pošto su vas ptice osrale, auto će morati i ponovo na pranje. Morat ćete i da odete po ženu koja je vaša supruga angažovala da očisti stan, jer smatra da vi, iako ste godinama živjeli sami i održavali, stan na izuzetno visokom nivou, nemate pojma i da to što vi zovete čišćenjem, kod nje može da prođe samo kad ima 2 minuta pre no što banu nenajavljeni gosti. Nikad mi nije bila jasna ta ženska usplahirenost kad neko pozove i kaže da je u liftu i da će da bane za 2 minuta. Ako se neko nije najavio, ima da sedi ispod lampe sa koje visi moja čarapa.
Ako mu sve bude potaman, šta će ga sprečiti da ponovo dođe nenajavljeno? U svim tim obavezama i jurnjavi nećete ni primetiti kada je pao mrak i drugi dan vašeg novog života se primakao kraju. A već sutra, u načelu, porodilišta zadržavaju porodilje oko 72 sata. To se može produžiti ako se porođaj desio pred vikend, ako je morao da bude obavljen carski rez ili ako ste imali vezu da vam sredi da ih tamo zadrže koji dan duže, da biste bar jedno jutro mogli da sednete na produženi espresso i na tenane odgledate japansku drugu ligu, čiji prenosi idu u prepodnevnom terminu. Ta promena neće biti samo nominalna, već ćete svoje dete zaista dovesti kući i staviti mu se na raspolaganje.